Gospodin Gavrilović, žetva u Pirotskom kraju, u Pirotskom okrugu je gotovo pri kraju. Sa većine parcela pokupljeno je hledno žito. Evo da čujemo prema vašim podacima kakav je kvalitet i da li možemo i konačno očekivati kraj žetve. Možemo da očekujemo kraj žetve za nekoliko dana, izuzev terena koji su malo u višim prvoplaninskim predelima, prvenstveno Dimitrovgrad i taj deo ovog našeg okruga, gde će možda malo kasnije da se žetva izvrši. Međutim, i tu je pri kraju, jer su visoke temperature već duže vreme i pogoduju poljoprivrednim proizvođačima što se tiče žetve. Trenutno i mi smo zadovoljni kako je počelo, dobro je ispalo. Prosek prinosa u Pirotskom okrugu je onako između proizvođača od 3,5 tone, kažemo da je prosek, ima ispod, ima iznad toga. Kvalitet pšenice, što se tiče, nismo još uvek zvanično uradili kvalitet, to jest hektolitre prvenstveno za pšenicu, ali je zadovoljavajućeg kvaliteta. U narednom periodu ćemo uraditi sa naše ekonomije, jer smo tamo prošle nedelje završili žetvu i vidjet ćemo kako su se pokazale sorte na našem podneblju i u našim agroekološkim uslovima.